koji su vođe misle da mnogo su poleteli, a kada mogu da kaže se ko visoko leti, nisko pada. Tako da, danas je pokazala koliko mene prvenstveno ne može, ne gotivi meni malo, tu priča, neki priča kad je uša Lunči i vamo tamo na Belena Ćerkica, bla, bla, bla. Tako da, ove, što se tiče Slobe, naravno da žao mi je, to je jedno što će biti tamo, što će opet spadati samo u svom krevetu. Znam da je Dragici teško pada kada gleda zaljubene parove ovaj, po krevetima, kako im je lepo ona spava sama, već 29 godina, tako da, ovaj, 38, još gore. Eto, dala sam ti čak i manje godine. Sam ti danas rekla, nikad ne bih mogla tebe da stavim za potrt. Razvojaš parove jako lepo od tebe. Tu se vidi koliko su stvari nesrećna. Da ste malo uželi te jedno drugo. Ovaj, tako da... Kad mogu Džahverović i Ranković, Dragica je danas meni zamerila, sad